Dobar dan, gospodine Vučiniću. Evo, Bogu hvala, zlatna su vremena. Nikad bolje ne živimo. Tehnologija na vrhuncu. Vozovi nam idu 200, istina, izleću sa šina pri brzini od 40 do 50. A mi, evo, nemamo mogućnost da se spojimo preko interneta. Nešto nam smeta. Da li su Vilotići prekinuli vezu ili polako počinje blokada, u svakom slučaju, vrlo zanimljivo da nikad bolje vraćamo se na stare metode, još dobro Grahama Bela i Mihajla Pupina. Dobro je, hvala Bogu, da nam nije bilo Mihajla, eto ne bi mogli ni da napravimo intervju ovog jutra. Eto, Nenade, mi uvek gledamo da porazgovaramo o nečemu što se dešavalo tako u toku ove protekle nedelje. Pa ja predlažem, ipak nešto moramo, ne možemo da, a ne kažemo nešto o ovom sukobu ili ratnom ili intervenciji, kako ga god ga nazoveš, u Ukrajini. Jer evo, ja sam jutros ispregledao malo domaću i stranu štampu i gde god odeš, ne da je prva vest rat u Ukrajini, nego su prve tri ili četiri vesti u svim medijima o tome. I pošto gledam ajde tu inostranu štampu, jedino je kod nas ovako karakteristično da se komentariše kako je to naš predsjednik izvolio da nekako objasni narodu koji je stav Srbije o to muljanje, pa onda znaš, gledaš kako, u stvari zanimljivo je pogledati kako je ko reagovao na ovaj rat u Ukrajini, i mora se priznati da su ove reakcije, da kažem, ovih zapadnih saveznika, a uključujući tu i bratsku nama je tako drugo oko u glavi Crnu Goru, gde su baš onako iznenađujuće oštri bili prema Rusiji. Ja sam mislio da će ovi na zapadu to da osude, kao, ali baš su ga osudili onako krvnički, valjda su morali. A opet, mi smo ovde, ne mi, ne daj Bože, nego predsjednik je opet, po meni, ajde, čuću, nadam se i tvoj komentar, opet uradio ono što radimo već godinama, a to je ono ljigavo sedenje na dve stolice i neki pokušaj kao da smo i tamo i vamo, a u stvari nismo tamo i vamo, nego smo, po meni, mnogo, mnogo bliže onima koji su nas bombardovali. I opet imamo, po meni, gledam tu stranu ovog sukoba, da i dalje se manipuliše sa narodom, što se stalno radi, jer nama je sada ovde, u stvari, ovaj sukob u Ukrajini je nama na neki način i deo izborne propagande. I onda imamo, evo, vrlo karakterističnu stvar da su ovi svi mediji, to nam najbolje govori gde smo i šta smo, jer je Vučić, koliko valjda svi sad znaju, rekao juče da mi poštujemo, jel tako, teritorijalni integritet Ukrajine, šta god to značilo, a s druge strane, kao, Rusima nećemo da postavimo ove sankcije. Znaš, prvo, meni je pitanje kako bi te sankcije pogodile Rusiju, čime mi to možemo Rusiju da pogodimo sa sankcijama, to je ovako pitanje nad pitanjima, ali na kraju, kad ti čitaš Vučićeve novine, uzimamo primjer ovog Informere, Alo ili ne znam koji, znači tu su naslovi: Vučić ne daje sankcije Rusiji. To je naslov i njegova slika. A s druge strane, kad čitaš ove druge medije, nazove ih kako hoćeš, ove Nove i Danase, znači drugosrbijanske, tamo je naslov: Vučić izjavio da poštuje integritet Ukrajine. I sad onda vidiš da i jedni i drugi u stvari ne objavljuju ono što, kako bi rekao, ne bi prijalo njihovim čitaocima, i to mi trpimo ovde godinama. Znači, godinama trpimo da se friziraju informacije i da sve to ne bi saznao. I onda na kraju ti imaš, ja sam siguran u to, da masa ovih SNS glasača iz unutrašnjosti, naročito koji gleda samo RTS, Dnevnik, i koji pročita možda Kurir,
da neće ni da sazna taj deo da je predsjednik, kako bi rekao, šta god, opet nije mi jasno šta je teo da kaže, taj, ne znam, teritorijalni integritet Ukrajine kao prihvat. S druge strane, mi smo tome već govorili i ranije i pre dve godine i i ti sigurno i ranije, da to je valjda Toma Nikolić jednom lupio i izjavio, znaš, da smo mi kuća koja ima vrata otvorena na dve strane, na jednoj strani za Rusiju, na jednoj strani na zapad. To je, znaš šta, to je izvodljivo, što je najzanimljivije, ali ne za Srbiju. To, na primjer, može sebi eventualno da priušti tako neko balansiranje, možda u Evropi samo Švajcarska sebi, a ostali ne mogu. I onda ja mislim da mi ovde radimo ono što naš narod kaže, kad si na dve stolice, onda padneš između i razbiješ se. I mi sa ovima prvo se blago zameramo Zapadu što smo uz Rusiju, a s druge strane se zameramo Rusiji što idemo uz ove i tu gubimo, po meni. I po meni je tragično ovo što se radi, ta neopredeljenost, i sada po meni, ajde, ja znam šta je tvoj stav, ali tu bi trebali ili da uradimo ono što je Milo uradio, pa da postanemo član NATO i da kažemo Putinu nećemo s tobom, ili da idemo na vrlo bliske odnose sa Ruskom Federacijom i da s njima uđemo u neki vojni pakt da nas zaštite ako se nešto ovde desi. Nema nam druge. A ovo između, ja mislim da to na između da će da nam dođe glave, ali u stvari opet možda to nije između, možda je ovo što ti verovatno razmišljaš o tome da smo mi u stvari odavno tu polu NATO satelit koji se samo polira da ima neke odnose sa dobre sa Rusijom, ili to možeš da vidiš kad čitaš između redova ili kad čitaš one vesti kako smo, šta smo izjavili, šta su oni izjavili i tako dalje. I ja bih rekao opet da sigurno ni jedan medij Vučićev u ovoj predizbornoj kampanji neće da objavi to da je američka ambasada u Beogradu pohvalila to što je predsjednik Vučić rekao za Ukrajinu. Znači, to neće nigde da se pojavi. Tako da je meni ovaj rat u Ukrajini, šta ne, o tome ne redi mnogo da pričamo i zašto i kako je se dešava, ili čini mi se već sve rečeno i svako valjda već ima stav o tome. Ali što se nas tiče, eto da zaključim, da smo se ipak na kraju svrstali uz američku stranu, kad nam je tako lepo to pohvalio ambasador američki, ali nažalost to narod, sad je meni ogromno pitanje, da li to glasači ovi SNS, da li oni to znaju i da li će oni opet da glasaju za ovo, izgleda da hoće. A ja, zašto ja za to imam, kasnije bi rekao, zašto mislim da će opet da glasaju za njega. A voleo bi da ajde, reci ti meni, da li se ti u stvari slažeš sa ovom mojom glavnom mišlju, da u stvari mi nismo na dve stolice, nego smo na jednoj. Znaš kako, kad sediš na dve stolice, to znaju oni koji su probali, obično ti testisi upadnu između onog procepa, znaš. I to zna da bude prilično bolno, kako se zove. Za one koji su to probali, znaju da to baš je bolno, znaš. Tako da, u ovom slučaju, mi smo u toj situaciji. Što se tiče, znaš kako, ja moram da priznam da mislim da je Vučić odigrao jedini logičan potez. Mi ne možemo da lupimo sankcije Rusiji, niti možemo da se stavimo na stranu nacista zapadnih. Možemo samo da budemo neutralni, da naravno kao i svaki normalan čovjek osuđujemo bilo kakve žrtve, a da ne priznajemo odcepljenje bilo kakve države, zato što je na taj način jednostavno naša država rasturena. Znaš, on kad bi priznao, ne znam, Krim, Donjecku, Luganski i tako dalje, on bi samim tim na neki način naš položaj je otežao, šta god to bilo, znaš, to je sad tako u teoriji. Međutim, znaš čega se ja plašim?
nije uopšte, da se razumemo, ne dovodi se pitanje, vidi, niko normalan, evo aj sad da bude, idemo dalje. Znači, ja ne mogu da, niko normalan, niko moralan ne može da bude na strani Amerike i Zapada. Znači, isti oni nacisti, satanisti i ono, onaj ljudski talog koji nas je bombardovao i maltretirao 90. godina i kruna svega, znači, genocid koji je 99. izvršen nad ovim našim narodom nesretnim i stradalnim i koji se vrši i dan danas, znaš, biti bilo čime uz njih je pljuvanje po svojim korenima, pljuvanje po svemu što te čini čovekom, bare malo, znaš. Tako da, tu što se morala tiče, etike, jednostavno ne može se postaviti pitanje. Mi nikad, apsolutno nikad, ne možemo biti na strani nacista, jer jednostavno to nije u našem genetskom kodu. To je tako, prosto. Srbi nikad, ni Sloveni, ako hoćeš tu cigansku terminologiju da koristimo, prava bi bila, znači, neki proto-Srbi nikad nisu bili na strani nacista, nikad nismo vršili genocide, nikad nismo ubijali drugi, uvek smo se branili, tako da je to je tako. E sad, ja imam drugi strah. Ja imam strah da jednostavno svi ga zovu šizofrenik, ali ajde da kažemo, naš gospodin predsjednik vlasti i njegova izdajnička klika, da će oni ipak da pošalju barem jednog, Crnogorci su poslali 15, da će poslati barem jednog, naći će se barem jedan izdajnik u Srbiji, nikad nije manjkalo ološa i izdajnika, koji će biti spreman da ode u Rusiju kao neki posmatrači nešto i tako zvanično staviti nas na stranu sila zla i zvanično nas upisati u naciste i genocidni ološ, što je, ja mislim, najveća želja Zapada, jer oni znaju da bilo kakav napad na Rusiju, ako nema blagoslov Srbije, neće uspeti. To je tako, to je kroz istoriju tako. Postoje neke veze koje su mnogo jače od ovozemaljskih. Ovo što sam rekao ne znači da sad, da sam, ne znam, kao većina ovde prosječnih rusofila koji je onako zaslepljeni tom nekom nekritičkom ljubavlju, misle da je, ne znam, Putin je bezgrešan i tako dalje. Međutim, ne, ja moj lični stav je da je Putin ovo uradio kasno, da je namerno uništavao Rusiju, da je jednostavno jedan veliki štetočina koji treba da ode da bi Rusija mogla da procveta. Ovo što je sad urađeno prosto je bilo logično, jednostavno Rusija je opkoljena sa svih strana, sledeća stanica NATO nacistima bila bi Moskva. On je morao da uradi ovo, taj sanitarni koridor, da mu ne bi za 3 ili 4 godine jednostavno zavijala mu se beli krst na plavoj krpi u sred Moskve. To je prosto, nije drugog posla imao. Neki dobro obavešteni kažu tu postoje određeni dogovor i tako dalje, to ćemo videti u vremenima koje slede. Ono što je zanimljivo da je već unapred krenula nestašica koje kakvih energenata, da dizela u Evropi ima sve manje, to znači da opet neko zarađuje velike pare, generalno svaki rat je način da se zaradi velika lova, tako da mislim treba posmatrati ove sukobe. Ono što meni ovde smeta, znaš, to je sad ta, da kažemo, rusoforija ili neka biti na strani pobednika, to je sasvim u redu, ja i razumem i negde podržavam, znaš, mi to posmatramo jer ta ista sila protiv koje se sad Rusija bori generalno je ona sila koja je napadala nas, znaš, pa nekako to vidimo kao neku vrstu male osvete, ali ja sad kružim, ne znam da si primetio, mislim, i naš slušalci ono kao danas je neka vožnja, vozit ćemo po Beogradu, ne znam, u znak podrške Rusije i tako dalje. Ja sam na nekoliko mesta, odakle su mi stizale, postavio pitanje kako mi možemo da pomognemo ruskoj braći time što ćemo se vozikati po Beogradu. Meni to nije jasno šta mi to radimo, kako je to pomoć, ono, braći Rusima. Niko nije znao da mi odgovori smisleno, sve su bile kao, pa ne, to je podrška ovo ono. Ja se tu postavljam pitanje dalje. Dobro. Prvo, neću da učestvujem zato što je to glupost. Zato što je danas Sveti Simeon Mirotočivi, zato što su danas zadušnice, zato što je danas dan koji je u Srbiji posvećen mrtvima. Ja ne vidim šta mi to treba da slavimo na zadušnice. Znači, prvo to.
Drugo, neću to da radim zato što kada je trebalo pomagati braći u Donjecku, Lugansku, kada je 40, skoro 50.000 nedužnih žrtava je palo za ovih 14 godina, ja ne vidim da smo se vozikali tada kao podrška tom nesretnom narodu. Iz prve ruke znam da kada je trebalo organizovati konvoje pomoći koje su neke čak NATO zemlje slale tom narodu u Donjecku i Lugansku, Srbija nije mogla da organizuje. Ja mogu samo da kažem, sram vas bilo, ološi. Kao i obično, znači, ciganija ovde kada jednostavno treba zaista da se pomogne, prave se ludi, onda kao pa nekim pomogne Rusija ovo ono, a sad ćemo da se vozimo u krug i da trubimo i da ne znam, šćelučimo, iako ničim nismo doprinili toj pobedi. Jednostavno neće učestvujemo u toj degradaciji, degradaciji časti, degradaciji prosto zdravog razuma. Jer ne vidim ja tu neku, zašto bi se ja radovao u ovom trenutku uspehu ruske armije koji je bio sasvim očekivan. Mislim, sumano to je bilo očekivati da Ukrajina ili bilo ko da može da se suprotstavi Rusima koji su u ovom trenutku onako nabrijani baš da se nekome naopšte sa majkom. To je jedno. Drugo, šta reći, mislim, često se čuje da ono, slovenski narodi ginu, pa to ne treba. Pa čekajte, ovde mi nismo na teritoriji stare Jugoslavije bili jugoslovenski narodi, pa se ratovalo vrlo krvavo. Ja ne vidim da ste toliko, da su toliki išle te poruke kao zašto Sloveni ratuju sa Slovenima. Znači, ovde smo mi bili pravoslavni katolici, a tamo, iako ratuju pravoslavni katolici, su, Bože moj, samo slovenski narod, ba jel da, Rotko Strugane. I ono što je najvažnije, a što je početak cele priče, pričajući o Vučiću, znaš, svi zaboravljaju da je nije ovo prvi rat, sad vidim ja, ti pratiš zapadnu štampu, znači prvi rat na teritoriji Evrope, svi se nešto lamentiraju, odjednom je ta Ukrajina, jel, koja kad je bila deo Sovjetskog saveza, bila Azija, jel, Evropa je nazivala nekom Evroazijom ili Azijom, i zvala ih hordama, odjednom su postali deo evropske kulture, iako ja ne znam čime je ta takozvana ukrajinska država doprinala evropskoj kulturi, jer to nikad zapravo nije bila samostalna država, bila je znači ili pod Galicije gore, znači pod Poljskom, s ove s jedne strane, sa druge strane pod Rumunijom i Turskom, s ove strane jedan deo je pripadao Mađarima, u suštini tu je pre hiljadu nešto godina, hiljadu godina nastala Rusija. Znači, oni nemaju kulturu svoju, kako da kažem, oni su narod tamo, imali državu tamo koliko su imali Hrvati, jedno malo nešto u Drugom svetskom ratu, i negde 90. godina. Znači, taman toliko su državotvorni narod, znači se ukupno daje Bože da imaju 30 godina, 40 godina državu. Znači, jednostavno princip koji je korišten 90. godina, gde su jednu suverenu zemlju napali, u ovom slučaju, gle čuda, ovi nacisti sa zapada, znači te NATO alijansa i njihovi satrapi i prijatelji, onda je bilo normalno da se otme deo teritorije Srbije. Da se otme deo teritorije tada Jugoslavije. Onda je bilo normalno da se jedna država rascepa i podeli na više naroda. E, sad kad to urade Rusi, sad je to, ne znam, atak na slobodu, demokratiju i tako dalje. Pa molim lepo, gospodo, počeli ste, upozoreni ste, počeli ste 90. godina sa cepanjem država, uvođenjem demokratije, zar isto to sad ne priča Putin, ne koristi upravo njihove način, njihov način delovanja i njihovu, kako se zove, retoriku. I sad je to strašno, a onda je to bilo opravdano. Ne znam. U svakom slučaju, što se mene lično tiče, želim puno sreće ruskom oružju, želim da se zaista prekinu zločini koji su činjeni na tom nesretnom narodu. Nad tim nesretnim narodom od strane tih nacista ukrajinskih i generalno evrosko-unijatskih, ili tako tamo bio onaj odred u kome su bile skoro sve zemlje Evropske unije koji su ovako vrlo prilježno i vrlo se zadovoljno jednostavno malo pre toga se trenirali ovde u Jugoslaviji, a onda su otišli da proverene veštine oprobaju nad narodom Donjecka, Luganska i slaveno-srpskoj oblasti u stvari i Novosrbije. Jednostavno, pobivši, opet kažem, znači napadajući vrlo junački, granatirajući gradove, granatirajući, znači neselektivno, ulazeći u sela, radeći ono što se zove čišćenje, jel tako kako, taj termin. Taj termin pamtimo još iz 90. godina, tako da zaista nemam simpatija za one koji su išli i klali narod po selima, koji su silovali, palili,
jednostavno svoje komšije. To nisam imao ni 90-ih, nemam ni sada, znači to je, mislim da uvek treba pozdraviti i uvek biti na strani tog oružja koje je jednostavno oslobađa naroda, protiv bilo kakve represije, bilo kakve nasilne i prisilne, kako da kažemo, to bi bilo sada pokatoličenje, ali tako. Znači, jednostavno, ovo je iskonska borba, ja to tvrdim još od 2014. godine, ranije, ovo je iskonska borba dobra i zla. Mislim da Putin možda će moći da se opegla ako uspe da, da stvarno oslobodi sve teritorije i tako dalje, ali veliko pitanje, ipak kažem, 50.000 50.000 žrtava je odneto, naneta je velika, ogromna šteta, jednostavno Rusija je opkoljena, izgubljeno dragoceno vreme. Ja zaista moje želje i moje molitve su uvijek na strani Rusije, tu nije sporno nijednog trenutka, zato što u ovoj situaciji naravno, zato što mislim da je sad to nešto što treba da se uradi, mislim da se jednostavno to još da i mora stati nogom za vrat. Mislim da je mnogo su se zaigrali, mnogo su se, znaš, ako ti imaš komšiju koji je onako prilično moćan i nije pametno da ga mnogo baš provociraš. Oni su to radili konstantno, mislili su pomoći na Amerikanci, pa dobro, to ti je sad u onoj, i sjećaš se, ima ono pripovetka pravda i krivda, kad na kraju jednostavno završila se zadnja rečenica, ta eto sada kako je govorila, neki je sada kriv da pomogne ono kad je gori onom paklu i tako dalje. Znači, opet kažem, žao mi je svake žrtve, ali Bože moj, jednostavno krenuli su, pokrenuo se sa mačem, taj takozvani puč, ta demokratija ili već kako su to, Majdan je upravo počeo tako što su banditi došli i smenili potpuno legitimnu vlast, uveli straho vladu u Ukrajini i onda je krenuo teror koji je trajao 8 godina, tako da jednostavno ne vidim ja ništa loše u tome što su Rusi uradili, prosto mislim da je s aspekta pravde sasvim ok. Ali eto što ti kažeš da ne pričamo dalje, imamo mi naših problema, bliže nam se izbori, jednostavno zanimljivo je koliko se svi trude da Vučić pobedi i to je sad već postaje pomalo groteskno, kako da kažem, uvijek je bilo, ali je sada posebno, znači da imamo neke akcije da i sam gospodin Ponoš baš se trudi onako maksimalno da pomogne Vučiću, da bi valjda je takva agenda, svi sad moraju da se bore za njega, valjda su procenili gazde da će on najveću korist da im da, kako se zove, ne znam, jednostavno nekako mi je nejasno koliko se oni zapravo svi trude da ovaj pobedi na izborima, jer valjda su pokazali i od onog referenduma i valjda iz pokazivanja govore, istraživanja govore da do sada je mogo da pređe neki 30% realne snage, valjda sada je pao nešto ispod 20% realno podrške u Srbiji, tako da moraju da mu pomažu maksimalno. Znaš što, ja bih sad ovdje pokrenuo jedno pitanje koje verujem da će biti negativnih komentara, i to je neka, da kažem, tabu tema. Ima veze, naravno, bliske sa izborima. Tabu je tema da li smo mi najgluplji narod u Evropi. To je pitanje. I sada čuveno je izašlo ispitivanje, ja mislim 2012. bilo iz Univerziteta Lin iz Amerike o inteligenciji, prosječnoj inteligenciji naroda, kako bi se reklo. I meren je znači na način koji se koristi koeficijent inteligencije, i sad lako može ko hoće, na primjer National Geographic Srbija. Ako se ode tamo je kod njih i postoji mapa evropska gdje se pokazuje koliko je koji narod inteligentan, koeficijent inteligencije, prosječan. I onda su ovi od njihovi, znači ti ispitivanja pokazuju, na primjer, da su najinteligentniji narod u Evropi Finci, koji imaju prosječnu inteligenciju 101 koeficijent, vrlo blizu njih su, ja mislim, čak ovi Estonci ili ne znam iz tih republika, i tu na primjer oko 99-100 su ovi svi severni narodi, i na primjer Nemci i Francuzi i Englezi. I Rusi nisu toliko loši sa, da kažem, zbog toga 97, a čak
da ne kažem veliki rasizam prema Slovenima, na primjer Česi, Mađari i Slovaci su isto tu 99-98. Mi po ovoj skali imamo 90, gde smo najgluplji evropski narod posle, jedino su iza nas Albanci sa 82. Znači po ovim ispitivanjima mi smo najgluplji evropski narod i tu blizu nas sa 91 su Rumuni. Znači mi Rumuni smo najgluplji evropski narod, čak ovi drugi nas daleko su ispred nas, daleko ispred nas. I sada, kada bi sad komentarisali ove podatke, onda bi naravno ti kao srpski patriota i nacionalista i verovatno većina njih rekla da su podaci namešteni, da nam to teorija zavere nameštaju, razumeš, Vatikan i masoni i iluminati, da mi ispadnemo najgluplji, a mi to nismo. I za to bi mogli da damo, na primjer, argument kako smo mi najgluplji kad smo imali Teslu i Pupina i Milankovića, jel tako, najveće svjetske naučnike. S druge strane, ova naša deca pobeđuju na tim takmičenjima u matematici, da je valjda inteligencija bitna. Onda ja mogu da ti potvrdim, jednom sam ja to pričao o tome u jednom od javljanja, da naši mladi stručnjaci koji odu u dijasporu gde sam ja bio, obično veoma dobro napreduju u svojim tim poljima, da li je inženjer ili je lekar ili je neki biolog ili ne znam šta, obično veoma brzo napreduje zato što je meni se čini sposobniji od prosječnog tog stručnjaka tamo i vrlo brzo stignu do ne sad nekih najvećih mesta, jer tu verovatno postoji rasizam da ne mogu da odu na najviše grane, ali poprilično visoko idu, više od nekog prosječnog proseka tog naučnog. I onda po tome svemu možemo da kažemo da ovi lažu i nemoguće je da smo mi najgluplji narod u Evropi. Međutim, s druge strane, sad uzmemo argumente da možda i jesmo. I ja to gledam po tome i sad govorim zbog izbora, evo da spojim to sa izborima. Prvo, od mnogobrojnih, ja za razliku verovatno od tebe, ja čitam bar samo naslove, da vidim šta objave ove Vučićeve novine, tabloidi, Kurir, Halo i Informer. Ja volim svaki dan da im pogledam naslovnu stranu. Samo naslovnu stranu, i to je meni dovoljno. Stvarno nemaš tu šta da se čita, ali naslovna strana govori hiljadu reči i slika i sve to. I ja se od tih svih budalaština koje se tamo pojavljuju, da ne kažem, ne znam drugu reč da kažem, meni je ostalo zapamćena naslovna strana gde je velika slika Đilasa, naravno sa nekim tamo grimasom na licu, i ogromna strana, i piše: Đilas pravi vakcine koji od ljudi prave zombije. To je Informer stavio. Znači, Đilas pravi vakcine, a te vakcine od ljudi prave zombije. I onda se ti postaviš sam sebi pitanje: kome je ova vest namenjena? Kojim ljudima je ova vest namenjena? Koga cilja? Koja je ta neka ciljna grupa koja gađa Informer da zamrzi ovoga Đilasa sa ovom vešću? Znači, da on pravi vakcine koje ljudi rade zombije. I onda razmišljamo, dobro, ti si čovjek doktor, ali da li postoji neko toliko glup u ovoj zemlji da ne zna ni kako se pravi vakcina? I šta sad ovaj zamišlja? Da ovaj ne pravi vakcinu, pa ovi vataju ljudi po ulice, pa te gurne u ćošak, pa ti da vakcinu, a ti postaneš zombi. Mislim, to je verovatno neka teorija. I sad ja sam došao do zaključka da ako oni te vesti plasiraju, onda, a oni to rade sve na osnovu ispitivanja koje radi vrhovnik, i ta ispitivanja se prave i oni gađaju te ljude koje će da privole, jel tako, da omrznu ovoga ili da zavole ovog i tako dalje. I onda je evidentno da se oni obraćaju izuzetno nisko inteligentnom delu nacije koji verovatno postoji, i to postoji, ja se plašim, u poprilično velikom broju. I moja je neka teorija,
s kojim ti nećeš da se složiš, ali zato i mi pričamo ujutro da se ne složimo, da smo mi imali, da smo mi jedna nacija koja iz sebe ume da izrodi izuzetne pojedince, izuzetno inteligentne, sposobne ljude, čak izuzetne junake, ako hoćemo tačno, i heroje, a opet je isto nacija u kojoj se rađaju i najgluplji ljudi i najveće kukavice i najgora govna. Znači, imamo i jedno i drugo. Sad je samo pitanje koliko ima jednih, koliko ima drugih. I meni je sada iz ove izborne kampanje koje nas bije sada i mlatiće nas još jedno mjesec, koliko i po dana, ja bi na primjer izvukao dva, ono što mi volimo da radimo na ovom programu, i mislim da smo tu najoriginalniji, da nađemo neke vesti koje običan čovjek i ne primeti, a to je na primjer, meni je vest sada od juče, znači sveža, dve vesti, na primjer iz izborne kampanje. Prva je da je predsjednik bio u Španiji i da je iskoristio priliku da kupi dva vojna Airbus aviona. Ne zna se koliko je platio, ali njihova je vrednost po komadu na tržištu oko 35 miliona dolara, dva aviona, i on je izjavio, kad su ga pitali zašto su ti avioni, kaže, za prevoz ranjenika. Pazi, mi kupujemo dva aviona, 70 miliona od dolara dajemo, jer nam trebaju za prevoz ranjenika. Pazi, to je rekao predsjednik. Druga vest, to je jedna vest iz kampanje, a druga vest iz kampanje da je SNS odlučio da za glavnog koordinatora izbora za opštinu Palilula stavi izvesnog Radivojevića, ja čoveka ne znam, a sam sad pročitao u novinama njegovu biografiju. On je znači vlasnik restorana, grafičar, ekskluzivnog, ogromnog, gde je sin našeg predsjednika pravio onaj čuveni rođendan, a sada dio, gde su palili baklje Delije, a taj isti ima je osuđivan za šverc droge, kako bi rekao, da se bavio drogom, zvanično je za to osuđivan da je radio. I sada ti vidiš da sad iz toga čovjek možda zaključi da SNS ima u svojim redovima daleko bilo teške kriminalce koje su drogu švercovali i koji se sad stavljaju na vrhovne položaje. I drugo, imaš to da mi kupujemo avion za prevoz ranjenika. I sada, ja bih voleo to da znam, jer baš sam ja slučajno negde čitao, a opet evo ti si doktor pa ti kaži o tome, bio je neki zanimljiv tekst kako je napredovala medicina, pa su oni rekli da, na primjer, tamo kad je bio kosovski boj u srednjem veku, ako si na polju negde ko kosovka devojka, jel tako, ako si imao ranjenika, da je otprilike u ono vreme bilo dva dana, je bilo trebalo otprilike u ona vremena da ga nađu sad ovi iz vojske ili da ga odvedu u neku tadašnju, neku srednjovekovnu bolnicu, da ga previju i tako dalje. Dva dana je otprilike prosečno bilo potrebno, a sada u ovom ratu, na primjer, koji je bio, ne znam, u Iraku američkom, ti imaš ove njihove helikoptere i te koji otprilike za 10 minuta ili 5 minuta idu iza jedinica i kupe ove koje su ranjene. I sada stvarno se, da li smo mi toliko glup narod, sad se vraćamo na ovu moju teoriju, da kod nas ne uzbudi nekog ta vest i ne razmišlja o tome da mi kupujemo avion za prevoz ranjenika, i to nam predsjednik kaže. I s druge strane, da ovde nikog, pazi, ne pogodi vest da stranka koja je na vlasti i koja angažuje kriminalca, pazi, čoveka koji ima, to se ne, treba da kažem, ajde sad, da ja ne pričam engleski jezik, ali to se zove tamo na zapadu criminal record, ili se zove, znači da imaš to na zapadu, onaj koji ima criminal record, on ne može nikako politikom da se bavi. To je uslov, pazi, da ti taj rekord ne smeš da imaš ako hoćeš da se baviš politikom. Ovde čovjek kriminalac, pazi, drogom je radio, obogatio se od droge i tako dalje. S druge strane, ovde prolaze, na primjer, opet kažem, da smo mi glup narod da to ne reagujemo, ja ne znam, ajde, nismo to komentarisali, da je ova Swiss kredit banka
provaljena, da je znači držala pare i koljačima i kriminalcima i ne znam kome, i da su tu pronađeni i domaći, jel tako, domaći likovi, između ostalog, opet ajde gađam tu tvoju profesiju doktorsku, između ostalog tu je i Bojić, direktor, jel tako, na Dedinju one klinike, koji je milione silne tamo postavio, pa da li stani, imamo mi neku državu da skane, stani Bojić, ili ovaj, kako se zove, Drobnjak, koji je pravio puteve. I u normalnoj državi neko bi sada zvao ovog Bojića i kaže, jeli gospodine ili druže, šta je bio, jel tako, odakle tebi ovi milioni u banci, da li si radio preko vremeno, razumeš, noćne sati, pa si sad uštedeo svaki put po 50 evra, pa tako došao do 2 miliona. I ako mi čutimo ovako i gledamo, i onaj koji sad posle svega dođe i zaokruži broj 1, razumeš, da li je on, da li to dokazuje ono od početka da smo mi ipak glup narod? Glup. Ili smo, što je po meni, ajde, utešujuće, da smo u stvari podmitljiv. Da smo kao poznati po toj podmitljivosti, ili znaš, što reče jedan, ubi nas ta vajda, da upotrebimo turski valjda izraz vajda. Da je to valjda za nas karakteristično, da će zbog neke bedne vajde da izdaš i oca i majku, a državu tek tako. Ili na kraju, ajde, voleo bi da na kraju tebe pitam, da li smo mi glup narod, Nenade, ili nismo? A što se tiče toga što su oni ocjenjivali, to se, koliko ja znam, ocjenjuje prema završenoj školi i ono što si uradio, da banalizujem, ono što si uspio da uradiš, da iskoristiš to svoje znanje primjenjeno u školu. Tako se to određuje. Ja vidi, da ti kažem jednu stvar, ja ne sporim ništa Fincima, ali vidi, da li ti znaš nekog finskog pisca, osim onog Mike Hakinena i možda još, ne znam, dvoje, troje nekih likova koji se tamo valjaju po onom snegu, da li znaš uopšte nekog Finca, mislim? Ne, pazi, ja sam tebi rekao, mi imamo mnogo primjera da pokažemo da smo inteligentni, ali imamo i onog da pokažemo da smo budale. A da, ali, znaš što mislim, pazi, to je narod koji se zapija, znači, ti narodi koji si rekao su najpametniji su narodi koji piju votku, znaš. Ja nikako ne mogu da narod koji pije votku umjesto rakije ne može biti pametniji, mislim. Votka ne može se meriti s rakijom ni u jednoj kombinaciji, pogotovo se nakon. Dobro, a si ti našao sad da nađeš analizu preko rakije, dobro. Generalno, sve te narode koji su kao najpametniji, to su narodi kojima je votka nacionalno piće, razumeš, ta je votka, najobičnije, oni sami ga zovu spirit, razumeš, ili alkohol. To što nije, znaš, drugo, o čemu mi pričamo, pazi, po čemu su oni, nije da mi je proradila sujeta, sada ljudi ne misle, nego prosto realno, ja postavljam pitanje ljudi, da li znate nekog Finca koji je nešto napravio, da nije, to kažem, da je vezano za sneg i neki dugodoštine na sneg. Dobro, ajde sada pazi, ali gledaj, ajde sad ovako da napravimo razgovor, da ti sad govoriš, navijaš za nas, ajde ja sad kao da navijam za Fince, ali da li si ti, da ti bi trebao jedan dan da odeš... Ajde da vidim kako ti odbraniš Fince, živo me zanima. Ne sad Fince, nego da ti pokažem, na primjer, pogledaj ti, odi, nateraj sebe da gledaš 15 minuta najpopularnijeg show programa u Srbiji, broj 1, a to ti je Zadruga. Onda ti imaš sada statistiku da je najgledaniji program Kraljica, kako rejtinga je ona Lujka koja vodi na Pinku taj program. Zato što je ono, čekaj, ali ono je bre bolest, ono je sramota. A dobro, ali pazi. Ja imaš ono ugruženom osobom, ono treba da se bre zvataš. Znaš. I onda kad to pogledaš, pazi da mi imamo, čini mi se da je neko, da je bio podatak da veći broj ljudi glasa u ovim, kako se zove, reality programima, kad su te nominacije, nego što se dece upiše u školu kod nas, sada kako imamo situaciju. Znači, stani. Prvo, sve te stvari postoje i na zapadu, na kraju krajeva one su nam došle sa tog dalekog zapada, znači sve to postoji tamo.
Ali čekaj, jel ti znaš šta je njihova, jesi ti gledao recimo, imaš onaj divan film, Dalmašov noć na zemlji, pa imaš upravo ono kao priču upravo iz Helsinkije, razumeš? Mislim, vidi... Ma stani bre, mi imaš, ja sam juče, evo ti juče sad sveži događaj da ne idemo u prošlost, ja sam juče bio u Knez Mihajlovoj i prolazim Knez Mihajlovoj i na početku Knez Mihajlova Miroljub Petrović u odelu, kravata odelo, sredio se onako čovek, stoji, ima neki štand i stoji red ljudi da s njim napravi selfie. Pa dobro, pa šta? Pa nije, ali to znači pa da smo mi narod, na primjer, da će... Stani bre, Predraže, kad si zadnji put bre video cirkusku šatru? Ja sam odrastao na Banjici, tamo su gore dolazili cirkusi na ove patude, sad tamo teniski teren i šta je znam. Ja cirkus nisam, i oči dole kod hotela i goste, šta je znam. Ja cirkus nisam decenijama vidio, a znaš li zašto? Ja to posle počinu da kažem. Da, da, što imamo cirkus na televiziji, to što... Razumeš? Čekaj, eto ti ga jedan klovn, pa ljudi hoće se stikati sa klovnom, šta je problem, jebe? Pa čekaj, šta je tu problem? Pa vidi... Pa to... nije problem, ajde, sam rekao da je problem, ali to je, ja sam baš išao s nekom, kako bi rekao, gospođom tu i onda kad smo videli to, tu scenu, ali pazi, ovaj se ono smeje, znaš, izgleda ko na televiziji, nekako izgleda ko da je neka voštana figura, meni tako izgleda, znaš, onako očešljan i tako dalje, znaš, i je sad oni idu... Je li imao mač, je li nosio mač? Ili... Da nije mač, i sad pazi, ovi se slikaju i sada ja prolazim sa ovom gospođom i pogledamo njega i ja kažem, čini mi se jako dobar tu komentar koji ja vrlo često kažem, a da tu ne treba komentarisati, ali znaš ono kao jedna slika govori 1000 reči, jedan taj događaj govori 10.000 reči o zemlji Srbije, ako mene pitaš. Samo kad prođeš i kad vidiš to, to mnogo govori gde smo. I drugo, pazi, izvini da ne zaboravim. Po meni, na primjer, vrhunska stvar koju sam ja čuo, pazi ovde, vrhunska, da sada ne govorimo da li smo mi pametni ili glupi, nego sad čak i ide pitanje iznad toga da li smo mi mentalno zdrava nacija, to je već pitanje ozbiljno ili nismo. Jer juče je sada, pošto je bilo frka sada među ovima šta će Vučić da kaže, onda je imao u svojoj novini Kurir njihov gazda, odgajivač malina Vučićević, je se tako zove, on je imao svoj autorski tekst, pazi sad ovo, i ne znam da li si to pročitao, autorski tekst je relativno kratak i on sad u tom tekstu naravno palamudi, a tema je šta, kako mi treba da se opredelimo u ovom sukobu, kako mi treba se opredelimo. I sad on palamudi jedno desetak rečenica koje ništa ne znače, znači ratuje se, a rat je, a u ratu se gine, a s jedne strane su Rusija, s druge strane Ukrajinci, to mu je sad tekst, i na kraju zaključak, jesi ti pročitao to? Ne, zaista mislim. Sad slušaj njegov zaključak, pa iskomentariši, njegov je zaključak da sada mi trebamo da sačekamo da vidimo šta će sutra da kaže predsjednik, a to što on kaže, to je najbolje. I šta ja sad zaključujem? Ja zaključujem da nama Srbima glava naša treba da služi samo za šišanje i za brijanje, razumeš, ili za umivanje. Zato nam je glava. A o drugim stvarima ne trebamo mi mnogo da razmišljamo, jer imamo čoveka ovde koji sve zna, pazi. On zna i kako radi respirator, i kako se pravi automobil, i kako se pruga pravi, i čokolade gde se pravi, i kako se proizvodi struja, i koja je rakija najbolja. Znači, mi imamo neko koji, i naravno međunarodna politika, najveći majstor. I onda mi ne trebamo u stvari ništa da razmišljamo, nego da sačekamo šta će on da kaže, a šta on kaže, pazi, to je sigurno najbolje, tu ne možeš, tu dileme nema. I to je nama ovaj gospodin novinar, vlasnik najtiražnijeg lista objasnio. I to je meni onako, pravo da ti kažem, kad sam to čuo, to je Orvel na kvadrat. Orvel na kvadrat, znači... Što nije, ajde sad. Pa ne, ali vidi da se mi vratimo na Finjske, meni je to mnogo zanimljivije tema, ali šalim se.
koji piju votku, ajde sad. Pa ne, svi ti narodi piju votku, znaš. Aj, budi realan, da li postoji jedan čovjek na planeti koji kada proba votku i kada proba domaću šumadiku, razumeš, šljivu, još kad se, ako bi se našla neka Mađarka koju nisu pobili, koja čime, oj, pa mi kaže kao bolja votka, nema me zemao, mislim, to je nemoguće, razumeš. Ili ne znam da idemo dalje na kuhinju i tako neke stvari, znaš, ko jedeš onu kiselu ribu, razumeš, presnu, ili ne znam, neku našu pitu, proju, sarmu, razumeš, nebitno. Jeste naša jela, za ove koji će sad u komentarima da mi sole pamet, verujte mi da su naši, nema veze, mogu. Znači, a što se tiče ovoga, pazi, pa to je zaglupljivanje celog sveta, nemoj se zezamo, Amerika koja se nekad hvalila obrazovanjem, sad je na nivou, razumeš, ono što su mi učili u osnovnoj školi. Ono što ne znam danas, kako se zove, se uči kod nas na fakultetu, to je nekada znao svaki đak šestog, recimo, razreda osnovne škole. Tako da generalno to obrazovanje je svugde u svetu palo, zato što jeste poenta u tom novom svjetskom poretku, ili u toj novoj normalnosti, kako se zove, ili to velikom resetu, da znači imamo gomilu idiota. Jednostavno, evo ja završavam ovaj rad vezan za... vezan za pad nauke generalno, tako da ćemo u skorije vreme, ja se nadam, u roku od jednom, dve, maksimum tri nedelje imati emisiju o tome, gde ćemo objasniti zapravo kako je nauka uništena i kako je došlo od toga da mi danas imamo te budalaštine, ovo što nas maltretiraju zadnje dve godine, gde nema veze sa mozgom, a prosto... Izvini, jel misliš na lokalnom ili na globalnom nivou nauka uništena? Oboje na nauku uništena, nema priče, pazi, to ja pričam o medicini, znači pričam o zdravstvu, znači potpuno uništeno, to je... Vidi, danas ove likove koji to pričaju, kada bi ti izveo na ispit pre 30 godina, zgovaraju pre nekim od onih starih normalnih prostora koji su morali da uče, ono je da bih poobarali, pa za njima bih pocepali indekse i zabranili uopšte da se pojavljaju na fakultetu sledećih 20 godina, da znaš, onda da li bih zabranu dolaska. Ali izvini, samo kad smo te dešali, ali ja moram da se sad priznam da sam se ja obrukao pred tobom, jer ti si pre nedelju dana, dve, kad smo trebali da imamo razgovor, ti si meni rekao da bi trebali malo da porazgovaramo o ovome nesrećniku koji je se samo ubio ili se okliznuo u Portugalu. To sam teo ti kažem kad si spomenuo, to je sledeće. Pa ne, ali to i on ti je, kažem ti, ja sam kasnije, evo ja sam odličan primer, pazi, odličan čovek, da se ovako sramotim, da za tog čoveka nisam ni čuo i opravdavno 30 godina sam živo u inostranstvu, nisam pratio te detalje. I kad si mi ti rekao, ja odem onda na, odem kod prijatelja Google, jel tako, i pročitaš, imaš tekstova koliko god hoćeš o njemu, i biografije, i šta je radio i tako dalje. Izvini, sad si me povukao da njega pomenem kad kažeš da je uništena planski, verovatno, nauka, onda ti vidiš da čovek koji je, razumeš, bio deo te nauke, koji je bio profesor na pravnom fakultetu, koga, evo, Ivica Dačić ustigo. Bio je i dekan, nije bio profesor. I dekan, pazi, znači pravi čovek nauke, i onda kad vidiš njegovu biografiju da je u stvari on, kako sam ja shvatio iz informacije koje sam mogao da dobijem, jer ja čoveka lično ne znam, ali imaš vrlo mnogo informacija koje možda dobiješ sa vrlo različitih strana, onda njega možeš čak da, iako je to bilo i pre njega, jel tako, i kod Tita i ne znam šta, ali njega možeš da nazoveš ocem nove, ocem ovih prevaranata i pravljenja diploma, kako bi rekao. Evo, hoćeš tu temu, evo sad ukratko, pošto ja sam sticajem okolnosti u zabludama iz mladosti, ali dobro, tu sam upoznao par nekih divnih ljudi, nažalost, moj veliki prijatelj nije više živ, koga sam upoznao sad na tom fakultetu, vidi, bio u ono vreme najteže, kako da kažem, u inflaciji najgore gužve, bio sam na pravnom fakultetu odatle, tu sam vidio i Vesića i istina tada, on se hvalio da je završavao, sad to je relativno, ne bi ja da komentarišem to, da je on tu bio neki student, nije, ali nema veze, Vučića i tako dalje, tu ekipu koja je s vremena na vreme se pojavljivala, još mnoge druge, koji su se kasnije hvalili, koji jesu zapravo završili pravni fakultet, pa između ostalog i profesor Antića tada i tako dalje. Međutim, vidi, da se razumemo,
Laž je, znaš šta meni jako dosta smeta? Priča o tome, a ti privatni fakulteti, to se sad kupuju diplome, znaš, ono kao, brate, neću tamo najteža software, vrata, nije tačno. Nije tačno, laž je. Taj čuveni pravni fakultet u Beogradu, 90. godine, evo konkretno 92. ja iz prve ruke to znam, zato što znam ljudi koji su to plaćali, ove godine je koštala 5.000 maraka. 20.000 maraka je koštalo da završiš pravni fakultet u Beogradu. Pravni fakultet Univerziteta u Beogradu, na kome je kasnije dekan bio taj isti Oliver Antić. Vidi, ne zna se ko je gori ološ od tih profesora koji su bili tamo. Tamo si imao možda troje, četvrlo časnih i poštenih ljudi, ostalo su to krlje, mrlje, razumeš, komunisti, prosvećeni komunisti, evropejci, danas ovi koji pljuju, ne znam, ono, po tom Antiću su bili ološ onoga vremena i tako dalje i tako dalje. Znači, od zla oci od gore majke. To je takav je bio taj fakultet. I, pa vidi, o čemu mi pričamo kada ti danas prvi čovek naših vremena ti je završio upravo taj fakultet i priča se, ja negde u to i verujem, neke stvari stoje da on jeste bio štreber, ali i da mu je dosta pomagalo to što je bio projekat određenih službi stranih. Jednostavno, kod određenih profesora, znači, mogao je da ima propust, a to je, znači, pominje se konkretno da je Antić učestvovao u tome nameštanju da Vučić završi fakultet sa solidnim prosekom, ali tako. Oni su tada, ono što znam isto, znači, najbolji studenti generacije, naravno, oni su vrbovani, obično su išli kod ovog ili kod onog, jednostavno, završavali su neko ko je bio manje moralan, on je završavao kao asistent ili često su znali da, znalo se da se tamo vole dečkići, ništa to nije bilo neobično. Znalo se da je ova bimanija koja je danas vlada u našoj vladi je bila potpuno, kako da kažem, jer na pravom ti se živio pomalo taj život kao nekada u staroj Grčkoj, znaš. Oni su se mnogo uživjeli u rimsko pravo i onu istoriju što je predavao Sima Vramović. Tako da su raznorazne te običaje iz ondašnjih vremena primjenjivali tamo na pravnom fakultetu, tako da to nije bilo ništa neobično da recimo neko otvori, ne zaključuje vrata pa sretno recimo profesora kako se taslači sa asistentkinjom na stolu ili kako profesor ostavlja studentkinje određene da polažu zadnje, zaključuje se vrata i tako dalje i onda one izađu polože, jel? Onda ja sam prisustvovao recimo na ispitu kada studentkinja ima kondom u indeksu i predaje profesora i tako dalje i tako dalje. Bilo je to doživljaj, znaš, to je pravna fakulteta, samo pošto njih je mnogo, znaš, i oni su ti kao sekti, naravno neće da priče, neće im da pljuje, bože moj, to je, oni su, ali će zato kao posle na neke privatne, što je potpuno neistine, i ti profesori na privatnima su ti isti profesori sadržani. Što će reći, znači, da taj Antić je bio samo deo udruženog zločinačkog poretka, kako se zove, da tom pravnom fakultetu, koji je podržavao sve režime i koji je kreirao neke nove lidere koji nam danas žare i pale i jednostavno kakvi su im đaci, a eto, to su ti danas najcenjeniji đaci pravnog fakulteta, danas su ti, znači, Vesić i Vučić, takav ti je fakultet, o čemu mi dalje da pričamo. Ali bi ja Antića spomenuo u drugom jednom, ja sam to i onom prošle nedelje kad smo pričali rekao, jako sam imao taj podatak za pedofiliju, meni je zaista bilo gnusno da pričam o tome i da spominjemo šta je on radio, šta je tamo nudio, kakvu da ljubi čiki i tako dalje, to je stvarno, mislim, odvratno, ja sam generalno, mislim, takve ljude ne treba hospitalizovati, to se rešava, tu je eutanazija sasvim, sasvim primereno, kako da kažemo, sredstvo. Pa da, postupak jednostavno, ne sredstvo. Ali ja ipak mislim da je on, da je ubistvo, odnosno čudnovata smrt jednog od osnivača SNS-a, sive eminencije, znači ove države, neko ko je zaista stvorio tako duhovni otac i našem predsjedniku, jednom drugom koji je pomogao u dovođenju tolikih likova na vlast, koji je čak učestvovao u to što si ti odlično primetio, velika afera u kojoj je bio ona afera Indeks još 2000. godine i tako dalje i tako dalje. Znači, prosto nema ni jedne afere u kojoj nije viđenije afere u kojoj se nije provlačilo ime celjenog ambasadora, njegove ekscelencije, jel?
gospodina Antića i jednostavno ono što se sada, zadnja afera koja je bila, o kojoj vidiš, meni je to zanimljivo da se o tome najmanje priča, a mislim da će to biti pravi razlog, to je petljavina sa drogom i kako se zove plemenima sa juga, tamo u Portugalu. Ali nešto, sad ja moram da ti kažem šta je ovdje u stvari po meni, što kažu Englezi, ovaj šećer na kraju ili ovaj, kako kažu oni, ovaj trešnja na vrh šlaga. Kad sve to znaš i onda čuješ izjavu Dačića da je to čovjek koji je ceo svoj život radio za narod i veliki patriota, veliki naučnik koji je uložio svoj život radeći za srpski narod. Tako. I onda kad ti stvarno, ali pazi, stvarno ja mislim, ako ćemo tačno, ako gledaš ima tih ljudi, ja kažem, ne daj Bože da ih nema, ti imaš tih ljudi koji su stvarno posvetili svoj život pre svega srpskom narodu i uložili ta svoja znanja ili ne znam talente koje imaju stvarno za srpski narod, ali takvi su, mora se priznati, retki. Retki, ali ih ima. I ne da ne spada među njih, razumeš, nego je sramotno njega svrstavati u te ljude kojih vrlo malo ima i kojim svakom od njih bi trebali, po meni, svakom od tih koji je stvarno svoj život posvetio za boljitak naroda, treba napraviti bar spomenik. Ovako, i njih ima veoma malo, ali ova Džukela tu sigurno ne da ne spada, pazi, nego je sramotno i onda, pazi, onda iz toga pomisliš koji su, da li su to iskrivljeni kriterijumi koji ima, a pazi, to izjavljuje čovjek koji je 30 godina u politici, koji je ovdje, šta je sad, predsjednik skupštine, koji je bio ministar, bio je premijer. Takav čovjek daje tu izjavu, a on bolje od tebe i mene znaš ko je ovaj brljotine sve radio. I onda to vidiš šta nam se, i opet mu se vraćamo na Orvela. Znači, nama sada na televiziji, nama, što bi rekao pokojni Radmilović Zoran, na malim ekranima naših TV prijemnika, mi slušamo, pazi, ne mogu da, ne znam koji izraz, ajde, ti imaš bogatiji srpski jezik, to da je on to žrtvovao se za srpski narod, kao on se, pazi, zaboravio sam citat, on se žrtvovao za svoj narod kao vrhunski čin patriotizma, ej. Dobro, pa nemoj, daj, svi smo rasli, ja mislim, si ti ta generacija da su nas vodili, sjećaš se onom punim pionirskim gradovima, da su nam pustili na divni film Saša, koga bi ja inače volao stvarno da vidim ponovo, posle, ne znam, 30-40 godina. Sećaš se tog filma Saša? Da, Rade Marković, je tako, igra Saša. Ivan, on je partizanski film, koji zapravo ima u stvari tu divnu poruku patriotizma i borbe za slobodu jednog naroda. Naravno, previše komunistički obojen, ali seti se onih govora, znaš, ono, junače, ti si svoj život dao za otadžbinu, uzela te ruka bandita i tako dalje. To ti isto to, znaš. To je prosto, ovo ti je moderni neki Saša, znači 2.0. Naravno da je on radio i svoj život dao za dobrobit Srbije, razumeš? Sad što sam tu malo ugrađivao, znaš, što je... Pa dobro, ali pazi, ja razumem, pazi. Stavljao ispred interesa Srbije, to je sad druga stvar. Ali nije znači slagao, Bože moj, on je to radio, znaš. Što se nisu... Ma stani nešto, opet nemoj se svađamo, pazi, ja razumem da oni uzmu Veljka Vlahovića pa proglase za heroja. Ali on se možda čovjek stvarno i borio i možda mu nađeš neki element, ali ovom Antiću, pazi. Ovom Antiću čovjek... Pazi, on je, gledaj, a šta je, pazi, opet se pokazuje koliko i naš moral opada ovdje. Gdje smo tu ukljeli? Šta očekuješ od političara? A ne od njega, ali gledaj. Ajde, gledaj. Pa čekaj, ali gledaj ti ovo. Gdje se došao, ba stani, polako. Ne, pusti sad njega, stani, izvini. Ali da li ti znaš, gledaj sad ti njegovu porodičnu situaciju. Koliko sam ja shvatio, on je imao ženu, valjda i dvoje dece.
I onda u 60. godini, pazi, u 60. godini nađe švalerku i s njom dobije vanbračno dete i oni sada tu švalerku njegovu udome, znači kupuje stan i to dete tamo vanbračno raste. I sada, pazi, ako ćemo tačno, ako mi imamo bre Srbi neki moral i valjda i te Srpkinje, ako si ti žena i imaš dve ćerke i tvoj muž u 60. godini pravi avanturu tako u 60. godini da dobije vanbračno dete i ona sada kaže to je u redu, pa to je u redu, mi smo to dete zbrinuli i tako dalje. Pa prvo pazi, ako imamo u ovoj zemlji na malo nekog ostalog morala ili bilo čega, trebali su da se razvede od njega i da otrga u pičku materinu, pazi, zbog toga. Tako, pa čekaj, majko, pa Clinton je ostao na vlasti, jer su formulaciju seksa, oralni seks nije seks, nego je, ne znam, ono, nepristojni kontakt. Daj, nemoj se zezamo, bre. Pa ti sad imaš toliko toga po svetu i sad si došao da od, ne znam, ono, Oliver Antića tražiš pravdu. Pa nije, ali ne tražim pravdu, nego pazi, sada u ovoj cijeloj stvari, samo ti kažem, ja ne bi čak bio toliko uzbuđen da, na primjer, ovaj, da se nije uopšte javio ovaj govnar Ivica i da se ovaj, jer, i da je, pazi, Ivicu da diraš, Ivica je svetla tačka u svim izborima. On se stani, prvo i osnovno. Bilo koja izborna kampanja bez Ivice Dačić je užasno dosadna. On se najbolje zeza, on kapira da je sve to sprdnja, on razume što je te ima svoj procenat i on ide peva, zajebava se, razumeš? Pa čekaj, što ti nije jasno, bre, čovjek je Turčinu peva Osmana Guje. Pa, ja ti to meni, ali ja ti opet sad, ti teraš to na zezanje, ali... O čemu pričamo, razumeš? On je car, ja ga obožavam, vidi, on je jedan likov koji mene zaista zabavljaju na ovoj političkoj sceni i ozbiljen je političar zato što je stvarno jednu stranku koja je bila ispod 10% digo je na takvu tačku da prosto bude uslov bez koga se ne može i koji je participant u svakoj vlasti, a da nije nacionalna manjina. Tako da svaka mu čast, ne znam se toga tiče, ne diraj mi, obožavam ga. Ne, stvarno je bilo dosadno. Znaš, zamisli ti cijela kampanja, gledaš onog smora, razumeš kako slini na televiziji i diže one naočare. On se pojavi Ivica koji peva, ne znam, Miljacku Moravu, šta god već peva, neku reku, nešto. Razumeš, prizadaj da je do jaja. Baš i no, dobro jesam, ja opet sad ti napravi to na zezanje, ali ja hoću ti kažem u ovom događaju, u ovoj... Šta je ovdje? Pa je ozbiljno u ovoj državi, molim te, reci mi jednu instituciju, nešto što je ozbiljno, ajde. Ne, ali ništa nije ozbiljno, gledaj sad, ja sam samo teo da kažem, kako ja to lično, mislim, ta valjda subjektivno različito to gledamo, ali ovaj da ga nazovemo slučaj Antić, razumiješ? Dobro. U tom slučaju, ja bi se bar 4 puta manje, da kažem, uzbudio da nije bilo i Ivice i njegove familije, razumeš, koji su počeli da kenjaju nešto. Da su oni čutali jedni i drugi, pa onda ovaj, ajde, okliznuo se, slučajno pao i zaboravi se za 3 dana. Nego sada nije to bilo dovoljno, razumeš, nego je njega treba sad kolati u neke zvezde. I sad se tu javlja njegova familija da nama objasni da je on poginuo tako što se vozio autom na vrh neke Litice, pa onda izašao da telefonira, pazi, telefonom, pa se skliznuo. Dešava se. Pa čekaj bre čoveče, za koga je ta priča? Drugo, oni kažu da je luda ta njegova žena, pazi, koja ga optužuje za pedofiliju, ona je luda, pazi, oni su pametni. To je moguće. A s druge strane, ovaj Dačić, umjesto da čuti, pazi, ajde bar da čuti, da kažeš, nego mora da i on kenja tu iz čista mira. Tako da je to ono što mene nervira. E, daj samo da ti spomenem ona dva aviona. Vidi ovako, prvo, naš predsjednik, inače pudlica koja sad šalju po svetu, čujem da ga šetaju od do, da ide, ne znam, kod brata Sija, pa šalje poruku kod Makrona, pa u Makron stavi usta onako te poruku i kaže se kod Putina, pa on ode tamo, pa ne znam, šeni kod ovoga, pa plezi kod ovoga, znaš. Više interesantno da je došao u Španiji, znači možda je išao na mesto da vidi gde je brat, gde je Oli se šljunuo sa scene.
A ovo je zanimljivo je da je otišao u Španiju i da je tamo, kako ti kažeš, kupio dva Airbusa. E sad, znaš šta, to je boga mi podatak koji mene jako plaši, jer mi to govori da će taj ološ izdajnički da ipak spremi jednu jedinicu koja će da ode na ruski front srpske vojske, a to je stvarno velika sramota i to je nešto što mi apsolutno ne bi smeli da dozvolimo. I mene samo zanima da li će tada ovi koji danas se spremaju da voze reli po Beogradu, da li će tada da izađu i da recimo blokiraju, da se blokira aerodrom, da se napravi neka situacija da Srbija ne bude neko ko će, iako smo znači u trenutku kada nama predsjednik Lukašenko šalje avione kao pomoć, jel tako, mi u tom trenutku njemu uvodimo sankcije ne prvi nego drugi put. Da li ćemo zaista biti toliki ološi da dopustimo ovom ološu da pošalje vojsku na Rusiju, jer samo u tom slučaju opravdanje postoji da imamo dva transportna aviona, jer da on dođe i kaže mi ćemo da vratimo naše Kosovo, kao što je red dole da nalupamo šamare i isteramo šošone, nama tamo ne trebaju avioni i mislim da tamo transport može da se odvije helikopterima, ali pošto on to kao svaka kukavica ne planira, jednostavno znači da se sprema za rat sa Rusijom, a to zaista nije pametno i to ljudi stvarno ne bi trebali da opustimo i to ne vredi laži o tome da ćete imati platu 1000 evra, jer nećete nikad imati platu 1000 evra. Sada je prosječna plata 700 evra, ja bih volio da mi se jave dole oni koji zaista imaju prihode u veličini od visine od 80.000, jednostavno ne kažem da ne znam ljude koji imaju visoke prihode, ali jednostavno mislim da procentualno broj tih ljudi je zaista zanemarljiv, da su primanja, realna primanja u Srbiji negde do između 35 i 40 hiljada, je to realan prosek. Imamo teritorije, znači zemlje gde se pojaviš sa, ne znam, platom od 40 hiljada, ti si bog, i tako dalje, da je perverzna plata od 80 hiljada, tako da jednostavno u ovoj situaciji danas podržati i prihvatiti, evo kao što se radi, znači u Boru i okolini gde oni svesno se žrtvuju, svesno prodaju zemlju, prodaju sve za neke male pare, jednostavno razmislite dobro da li se vredi prodavati za tih tišljivih 1000 evra koje nikad nećete dobiti. Znači nemojte se zanositi, oni stariji pamte da se živelo lepo u Dante Markovićem, ali to je bila jedna godina, tad smo imali standard. Nikada pre toga, znači nemojte imati iluziju, evo pitajte starije koji se sećaju, nisu mi imali prosečnu platu 1000 dolara ni za vreme Tita kad se živelo 70. godina, kad se živelo ekstra, uvek su bili neki problemi, uvek su bile neke restrikcije, o 60. godinama neću im da pričam, 80. godine ja ih se sećam, ko se ne seća, ti se sećaš, malo malo nema čokolade, nema struje, nema kafe, ja znam da sam te zime recimo provodio u stanu sa centralnim grejanjem, sedeli smo ono u kaputima jer grejanja nije bilo. Znači, to su bile te zlatne godine o kojima se danas priča Jugoslavija, živjelo se po onog, ne znam, carski i tako dalje, ali realno standardi industrije smo tada nekako imali. Znači, ne očekujte da ćete živeti kao Nemci ili Švajcarci, to prosto neće se desiti. Znači, nemojte da izdajete, nemojte da prodajete, nemojte biti jajare koje se prodaju za sitne pare, a pogotovo ne bi smeli da uradimo to, da idemo na Rusiju. Jer kakva god Rusija bila, i možete voleti, ne voleti, nebitno, to je apsolutno nebitna stvar. Da budemo realni, nikad nas nisu napadali, više puta su nas branili, pomogli su nam u tome da se ostvarimo kao država nekoliko puta, da dobijemo priznanje. Znači, stvarno je nemoralno da mi budemo ti koji će, kako se zove, da idu i da napadi Rusiju. A na stranu što smo bratski narod, na stranu što jednostavno ne smemo biti na strani ovih nacista i satanista koji to rade. E, nisam te pitao, to moram za kraj. Reci mi, prijavljuju se novi kandidati za gradonačelnika. Imaš li nekog favorita? Molim te. To me živo zanima tvoje mišljenje, pošto ti čovjek iz centra grada. Prvo, ovde je zanimljivo, mi se zezamo s tim da ti ja kažem kako su, na primer, Amerikanci s pravom se zezamo imali tamo u finalu svog takmičenja dvojicu iz treće pozivaca Bajdena i ovoga Trumpa, obojica duboko preko 70 godina, a sad je ovde zanimljivo da imamo Jankovića i Filu i ovoga Mihajlovića koji imaju preko 80 trojica. Znači imamo tu, ja očekujem i Krkobabić da se u zadnjem momentu ispred Pupsa tu pojavi, pa da bude zanimljivo.
Ali ja isto treba, mislim da sad si to, vidiš, malo si ti protivrečan, jer si pohvalio druga Ivicu koji to saberi, oduzmi, shvati o čemu se radi, pa tera na zezanje, razumeš? Pa možda i mi možemo da počnemo da teramo na zezanje celu ovaj cirkus, da nam bude lakše i da se bolje osjećamo, znaš. Tako da meni je zanimljivo kad sam ja bio Australiji, onda pošto sam vodio tamo radio program, pa su me, verovo ili ne, ovi ljudi tamo smatrali kao za nekog pametnijeg. I sada dođe meni sveštenik jedan, pazi, ako onako nije uopšte glup čovjek, sveštenik ako je bio u ovoj slobodnoj crkvi, i on meni ozbiljno kaže, jesi video da se Dražin unuk kandidovao za predsjednika, on je bio i predsjednički kandidat, jel tako, i video u svoje vreme tamo, jeste, i onda on meni kaže, dobro je, kaže, sad nema šta da se razmišljamo kad je Čičin unuk kandidat, znači za koga smo. Znači, ja bi sad rekao, ako se nama kandidovao, razumeš, čovek koji je unuk vođe trećeg srpskog ustanka, prvog gerilca porobljene Evrope, gorskog cara srpskih šuma, tu mi dilemu nemamo, znači mi moramo da glasamo za Čičinog unuka, i evo to je moj predlog za njega kao gradonačelnika, evo ako mogu svoju da kažem mišljenje. Pa dobro, ti si kako se zove, kao svi vi takozvani ravnogorci, ste nerealni u odnosu na... Pa dobro, jok, vi ste realni koji niste ravnogorci. Znači, realan je onaj koji treba... Pazi, ako mene pitaš na kraju, na primjer, da tu ima neko finale, pa da je Čičin unuk s jedne strane, a s druge strane Šapić, doktor Šapić, razumeš, ja bi za Čičinog unuka glasao kakav god da je, a ne za doktora, tvoj kolegu, jel tako, i ti si doktor, znači kolega tvoj doktor Šapić. Nije, on je doktor nauka, ja sam samo doktor stomatolog. E, dobro, znači doktor nauka, znaš. Nismo mi... I da ti kažem... I ovako kako se kaže akademski, on ima više obrazovanja od mene, ja sam šta sam, ja samo stomatologija, nije to neki fakultet, Bože moj. Znaš šta, ali ajde sada da prolupam ja malo na kraju, ali ti zamisli u onim vremenima, na primjer Miloševićevim, kad smo i mi bili naivni, pa nekog podržavali ili ne, onda mora se priznati kad si tamo biro, ti si imao, na primjer, Šešelja, imao si Vuka, imao si Slobu, na primjer, pa i Žinđića. I sada, kad pogledaš njih, kakvi god su to... Zanimljivo, ali nijedan nije bio prosrpski orijentisan. Ne, ali gledaj, ali bez obzira šta god misliš o njima, koliko god su svi oni bili pre svega kriminalci da otmu lovu, i koliko god su radili za neke druge službe... Jeste li izdajnici? Ne, lak ćemo za kriminal, manje više, ali izdajnici, to je prvo. Ajde da kažemo da su bili izdajnici, ja to ne bi baš prihvatio, ali opet su bile, sad da se ne složimo, da ne počnemo se svađamo, i onako smo dugo pričali, ali hteo sam da kažem da su oni, što bi rekli mi u Beogradu, ipak bili neke face, imali su neku karizmu, znaš, kad se pojave, i taj Žinđić imao je žvaku onako da nastupi ovako dalje, i Sloba isto tako, ali na primjer Janković, kad njega gledam, on mi stvarno deluje, ko što reče onaj profesor Bardar, kao mrtvo povalo, pazi, ili Ponoš je, pazi, oni nemaju tu karizmu, nemaju ništa da kažu. Nemoj da zezaš, vidi, govori se da su nam svi majstori otišli u Nemačku, to nije tačno. Evo, jedan majstor za veš mašina je ostao i kandidovao se za predsjednika. Znači, pazi, treba razmisliti pod brava... Dobro, sačekaj, i mnogi, sačekaj, mnogi keramičari. A? Ne, ali nije, on nije predsjednička nekad, nije stao i keramičar se bavi samo bijom, pusti biju. Pa dobro, ali eto i on je ostao, jebiga, da ti ja kažem, kao stručnjak, jebiga, nije jedin. Ne, ovo ipak, pazi, mi smo nekad imali bravara, sad možda dobijemo majstore za veš mašine. Pazi, napredak je, kako da ti kažem, ima to neke logike. A dobro, ranije smo imeli onog čoveka koji je prodavao metle, jel tako, i gospođu koja je bila učitelj u autoškoli. Ne, pa ti si stvarno davno otišao odavde. Vidi, da se razumemo, Šećerovski, pazi,
Šećerovski danas da se pojavi, bio bi par excellence kandidat. Ja verujem da bi on otišao u drugi krug, a možda i pobedio. Ne, bio drugi, ali pazi, uzao bi više nego... Ne, od Boška bi više uzao. Vrlo inteligentan lik, razumeš, ono pravi, onaj čovjek iz naroda. Ja lično učestvujem u njegovoj kampanji, ako hoće, razumeš, da imam jednog takvog, verujem mi, Šećerovski za predsjednika Srbije. E, stvarno vidi, ne bi bilo što da mogli smo proglasimo neku listu, recimo Šećerovski za predsjednika ili tako nešto. Znaš šta, nije kasno, možda se tu još neko pojavi, ali možda je kasno, ali ja opet sad... Možda je Šećerovski bolji kandidat nego ovi živi kandidati, znaš. Ne, ne, mi smo već o tome pričali, sad da uozbiljimo to, ajde i da završimo, molim te, ali ja i dalje sad ozbiljno se s tobom slažem da je ova situacija na ovim predsjedničkim izborima, ajde da uzmemo samo predsjedničkom, idealna, pazi, idealna u Srbiji za pojavu sposobnog tog, kako ga oni zovu, klovn kandidata. Pazi, takvi kandidati klovnovi nisu, oni su se pojavljivali, na primjer, u Francuskoj na izborima Dedan Dilea uzeo, čini mi se, 7% glasova. Čemu ti pričaš? Nama klovan vlada, nemoj molim te takve stvari, da mi smo uvek bili avangarda. E vidi sad, jedan ozbiljan, kad hoćeš da ozbiljimo, mi smo predložili Jovanu Jeremić za predsjednika. Ja mislim, imalo je odjeka, mogu ti reći, dopada mi se što je naš onaj naziv Breskica, vidim da je prihvaćen u medijima. E, ali gledaj, nismo stavili predsjednika kandidata za gradonačelnika. Ja bi sada predložio Branku Black Rose. E, gledaj sad. Bio sam na jednom skupu gde su neki intelektualci ili kvazi intelektualci, nebitno, listom izjavili da nikad nisu čuli za Branku Black Rose. I nas dvoje tamo samo diglo ruke, rekli kao i sad oni se sprdaju sa mnom, kako ti dok preko ja znam prostor, živo sam 90-ih ovde, hoćeš, nećeš, morao si da znaš. Znaš, to je ko da kažeš nikad nisam čuo za JK, jebi ga, ne slušam, ne pratim, ali znam da postoji. Ne mogu da razumeš da to, kako da kažem, da negiram, jel? I ja bi ipak Branku Black Rose. Zašto? Zato što je ona jedna od legendi Beograda. Zato što je žena, razumeš, majstor te igre na šipci, znaš, te... kako da kažem, eskivaže i ono, razumeš, znači nama tako nešto treba, pošto se bavila lepotom, znaš, ženama, skidanjem i tako dalje, sigurno bi znala lepše da sređuje grad od ove tetke koje se sićve, kako se zove, razumeš, i jednostavno, pošto je imala svoju firmu, razumeš, ono, ona je hardcore igrač, znači skidala se, ide do kraja, razumeš, ono, ide srcem, ide grudima, razumeš, a ne ovi danas jedni za kukuljani, za mumuljani, znaš, sa onim tesnim sakojčićima, nekim naočarim isturenim guzovima, i što se tiče Branki, tu smo sigurni da ona nije gej. Ja mislim... Znaš šta, ja mislim da je, slažem se, ideja je odlična, ali pazi, ima tu i bolji kandidat koji je vrlo sličan Branki, ali je tu, ja imam neke prednosti za Jelenu Karleušu. I ona ume da se snađe, ja sam siguran, na šipki, ali ona je ipak dete beogradsko, i to dete iz jedne intelektualne porodice, roditelji su joj bili novinari, drugo pokazala se... Nisu tate pardon, tate pardon, nemoj zezdeš jebim. A ta dobra, ali opet tu je beograđani, nije sićve. I druge, ipak je stvarna beograđanka, s druge strane, ona se, što je vrlo značajno, dokazala kao veliki borac za prava LGBT populacije, tako da bi tu stekla simpatija ne samo te populacije, nego i ovog zapadnih saveznika, je li tako? I ja mislim da je sada tu pitanje, po meni bi trebali mi da napravimo, da ti i ja organizujemo, kao što je u Americi, znači ono pred izbora da se izabere kandidat, i tu da Branka i Jelena se imaju tu predizbornu kampanju, samo njih dve, i da onda vidimo ko je tu bolji i da ga pošaljemo. Jer ja mislim da bi ta predizborna kampanja gde bi njih dve pokazale svoje atribute i svoje vrednosti i pokazale ono što je njima pomoglo u životu da se probiju svima nama, to bi jako nama pomoglo da se odlučimo. Ja i dalje sam za Jelenu, iako Rose prihvatam, ako bi narod većinski odlučio se za nju, ali bilo bi pošteno da im omogućimo, na primjer, na Danga kanalu da imaju jedan, da kažem, TV duel i da vidimo tu čiji su kvaliteti bolji. Ah!